Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu pričat ćemo o aprilskim favoritima. Ja ću da započnem odmah jer kad sam krenula da skupljam proizvode, shvatila sam da ih ima više nego što sam mislila, tako da ovaj video ne potraje predugo. Krenut ćemo odmah, nema se šta posebno ni uvoditi, zna se šta su video favoritima. Prva stvar biće odevna stvar. I iznenadit ćete se kada vidite da je u pitanju Texas jakna. Još jedna po redu. Ova je iz Zare, od napred je potpuno obična. Samo da vidim. Ovakoc. A od nazad ima brdo detalja. Kao što možete da vidite, sva je od nekih perlica, etno motiva. Dole ima ovaj deo. Nadam se da ga vidite sa malim nekim dukatima i slično. Mislim da je skroz u mom fazonu, što bi se reklo. Obožavam etno motiv i naravno kada sam ga ugledala morala sam ga kupiti, iako imam zaista dosta Texas jakni, odnosno gornjaka. Dunja me stalno ispravlja što govorim gornjak, ali šta da se radi. U svakom slučaju, ovo je nešto što mi je naravno definitivni favorit. Od kada sam ga kupila, non stop ga nosim. Kupila sam ga u veličini M. On je malo oversize, tako da bit će sasvim okej. Okay. On je trenutno sada u radnjama, mislim da košta tačno 8.000 dinara, odnosno 7.990. Naći ću vam link i ostaviti ga ako vas zanima da pogledate. Htela sam da vam ubacim i nešto još od odeće. U pitanju je donji deo trenerke, međutim sada je na pranju. Snimala sam vam vlog, pustit ću vam ga i vidjet ćete da se ne izvlačim iz te trenerke. U pitanju je najobičnija pamučna baggy trenerica iz Zare, koja mi je trenutno najudobnija. Tako da iz nje se nisam izvlačila, međutim, eto, baš je sad na pranju kad snimam video, ali nagledat ćete se u narednom videu, tako da ćete vidjeti da je i ona favorit. Počet ću prvo sa jednim proizvodom koji mi ne odgovara. I ne znam zašto ga ranije nisam spomenula, pretpostavljam zato što mi ne stoji na stočiću gde mi stoje sve stvari od šminke koju koristim redovno. Tako da uglavnom te proizvode koji mi se ne dopadaju negde gurnem, jel, u ćošak. A u pitanju je ovaj Benefit Ready Set Brow primer za obrve. On izgleda ovako, ima štapić koji podseća na maskaru. Snimiću vam ga da ga vidite izbliza. U svakom slučaju, ovaj proizvod meni ne odgovara, ili ja zaista to ne umem možda da koristim. On bi trebao da se koristi pre nanošenja proizvoda za obrve, da li je to olovka, pomada ili nešto treće. Meni je ovo nekako previše učvrsti obrve i jako ih nekako kao plastificira, tako da proizvode koji stavim nakon toga, čak i iz iste kolekcije, nekako mi ne nalaže dobro, gubi mu se trag, to mi se zaista ne dopada, tako da ga zaista ni ne koristim. Koristila sam ga možda 2-3 puta da bih probala i da vidim da li možda ja grešim ili ne. U svakom slučaju, ovo je za mene fail ovog meseca, zato što sam se ovog meseca prvi put i trudila. Odnosno, počela da ga koristim i shvatila da nam ne ide, tako da ovaj proizvod, nažalost, fail. Početkom meseca kontaktirala me drugarica iz srednje škole iz razreda, Melita, ovim putem je pozdravljam. Ona i njena sestra su pokrenule brand Manufaktura M, jel tako? Ovdje piše samo Manufaktura, ali čini mi se da su na Instagramu Manufaktura M. I pokrenule su brand prirodne kozmetike. Da, spakovale su mi dosta proizvoda, ali ovi koji su se izdvojili u kratkom roku, njih želim naravno da vam spomenem. U pitanju je prvenstveno maska za lice, ova čistilica, zove se čistilica. Ona je kao neko blato, glina, tako deluje kada se nanese na kožu. Snimit ću vam izbliza. Tačno i miriši tako nekako na čisto. Zaista mi se dopada. Stavila sam je 3 puta, čini mi se, da,
svake nedelje sam je stavila po jedan put. Oduševljena sam, koža mi je nakon ovoga bila premekana i zaista sam osjetila kao da mi je prodisala koža. Zaista ovo ne bih spominjala da mi se ne dopada, tako da probajte ukoliko ste u mogućnosti da poručite putem Instagrama, ostavit ću njihov link. Nakon toga sam stavljala njihovu kremicu za lice, ona je, zove se Zauvek 20, zanimljivo je, ima svašta nešto dobro u svom sastavu, to ću vam sve snimiti izbliza, da sada ne gubimo vrijeme. Miriši jako, jako na biljke, to ja nisam najveći fan, ali što da se radi, prirodne stvari prirodno i mirišu. U svakom slučaju malo je masnija krema, tako da je koristim noću, zato što ne odgovara mi ispod šminke kada je stavim ujutru. Probala sam nakon toga kada nanesem šminku, previše mi se mastilo. Previše mi se mastila koža i skidao mi se pudar, tako da mi za dan ne odgovara, ali za noć mi je odlična. Sljedeća stvar koju imam u smislu ovih preparativnih proizvoda je krema za samopotamnjivanje. U pitanju je Norvel krema. O njoj smo vam pričale Milana i ja u zasebnom videu Nega kože, koji možete pogledati, ostavit ću vam link. Htjela sam da vam snimim testiranje ovog proizvoda i kako on izgleda, kako izgleda koža pre i posle. Međutim, zaista trenutno nisam u stanju to da radim, niti sam reprezentativna po pitanju tela samog, a drugo, mazala sam zaista samo noge i to do pola butine, dokle mi je trebalo i ruke, ali sam oduševljena. Znači, ova krema se nanese samo kada se istuširate, bukvalno se namažete kao da je najobičnije mliko za telo. Prvenstveno, ne vidite nikakav efekat, međutim, za 3 do 4 sata boja se razvije i bude predivna. Budete taman, taman preplanuli, to mi se jako dopada. Zaista imate onaj osjećaj na koži kao da ste bili u solarijumu, to mu je mana po meni, ali kada se već prvi put istuširate, gubi se taj miris, a boja ostaje. Boja mi je trajala nekih 5 dana, ja je zaista nisam ponavljala, nisam se ponovo mazala, tako da možda da sam se dodatno mazdala bih produžavala dejstvo i boju. To ćemo vidjeti, probat ću svakako još jedan put u neko skorije vrijeme. Tako da, to bih željela zaista da vam preporučim. Što se tiče peelinga tela, budući da pre nego što se samopotamnjujete, bilo bi dobro da uredite peeling kože kako biste skinuli sve mrtve ćelije i kako bi ujednačili kožu i dobro je pripremili za samopotamnjivanje. Ja sam koristila ne od ovog brenda Norvel, iako ga imam i ne znam zašto ga nisam koristila. Koristila sam ga prethodni put, međutim onda se uopšte nisam samopotamnjivala na kraju. Međutim, našla sam svoj body shop peeling za telo u kupatilu i kada sam ga pomirisala rekla sam moram njega, prosto obožavam ovaj miris vanile, divan mi je. Ovo je jako tečno, ne mogu da vam ga ovako okrenem jer će mi sve iscuriti po krevetu. U svakom slučaju, ovo je peeling za telo iz body shopa. Body shop koristim zaista proizvode njihove godinama. Uglavnom sam sa svima bila zadovoljna, zaista nemam nijedno loše iskustvo sa nekim proizvodom od ovog brenda, tako da vam toplo preporučujem da probate i ovaj peeling ukoliko ste u prilici da ga negdje nabavite, budući da ga nema kod nas, odnosno ima ga kod nas na aerodromu. Još jedan preparat za negu kože, u pitanju je Bio Oil. Ovo je nešto što ja imam pa možda 10 dana i možete da vidite koliko sam ga već potrošila. Ovo je pakovanje od 60 ml. Mana mu je znači što se prebrzo troši, zaista prebrzo. Trenutno, mjesecima, odnosno koristim ovakve stvari i nijedna mi se nije ovoliko brzo trošila kao Bio Oil. Međutim, deluje mi kao da ovo ima zaista efekta, budući da su mi se pojavile 3 crtice, jako male, ali pojavile su se iznad pupka, jer sam bukvalno, što ja kažem, pretegnuta kao balon pućiću, tako da zaista me ni ne čudi, međutim dobro je što se to dogodilo sada, pred sam kraj trudnoće, kada ću verovatno moći da se rešim istih.
o tome ću vas naravno obavestiti. U svakom slučaju počela sam da nanosim bio oil 3 puta dnevno na to mesto. Oh, zapušio mi se nos. 3 puta dnevno nanosim na to mesto gde su mi se pojavile te male pukotinice i već mi deluje kao da, mislim, kao da ih nekako sprečavam da se šire ili bilo šta, ne znam kako to da vam objasnim. Vidjet ćemo šta će biti do kraja, svakako ću vam pričati o tome. U svakom slučaju, oduševljena sam sa ovim proizvodom, predivno miriši, jako se lepo upija, lepo se nanosi, tako da imam samo reči hvale trenutno za bio oil. A što se tiče dekorativa, imam samo nekoliko proizvoda, budući da koristim sve isto kao u videu moja svakodnevna šminka, tako da zaista nije bilo prostora da probam nešto sasvim drugačije ili nešto novo. Nisam trenutno u tom modu. Tako da ću vam spomenuti maskaru od MAC-a, koja mi je prošli put kada sam imala bila katastrofalna. U pitanju je Hote Noti Lash, to je ova sa pink poklopcem i ima kao dve četkice u sebi, znači ima kada izvučete normalnu ovu četkicu, nisam sigurna koliko vidite, ovako sam dosta daleko, i ovaj mali pink deo koji je verovatno namenjen za donje trepavice. Međutim, ja koristim samo isključivo ovaj pink deo, odnosno manju četkicu i za gornje i za donje trepavice i prezadovoljna sam. Meni se nekako previše proizvoda hvata na samu, odnosno cijelu četkicu. Da li je to do mene ili je do maskare, ne znam. Ali kada koristim samo ovaj rozi deo, oduševljena sam i njenim efektom i koliko mi produži trepavice i koliko ih dugo drži podignute, zato što ja stvarno imam problem sa time da su mi trepavice jako teške i padaju. Jako retko koja maskara ih drži dovoljno dugo na gore, čak i ako koristim uvijač. Tako da sam zadovoljna zaista sa pink delom ove MAC-ove maskare. Kako nam dolazi lepo vreme, tako sam počela sve više da koristim neke sjajnije proizvode na licu. Tako sam se vratila i ovom Too Faced rumenilu u obliku srca u nijansi Perfect Flush Blush. Ne, nego se tako zove rumenilo. A nijansa je Peach Beach, izvinjavam se. I u njoj imate tri nijanse. Jednu rozikastu, jedan highlight i jedan kao neki bronzer. Međutim, ja ove tri stvari pomešam i tako ih nanosim na lice. Nekako daje mi zaista vedar izgled i svež. To mi se jako dopada. Tako da sam malo, eto, promenila svoju rutinu što se tiče rumenila i sada koristim ovo poslednjih 10 dana. Još jedna stvar koju vam nisam spominjala, bar mi se čini na kanalu, a u pitanju je Laura Mercier Secret Brightening Powder ili puder. Ovo je neka mini verzija, ili ja sam bar naišla na ovu verziju u Dubaju. Pričala sam vam o ovome, čini mi se, samo u Dubai Hallu, nisam sigurna da li sam vam kasnije spominjala ovaj proizvod, međutim, zaista ga koristim u večernjim izlascima, odnosno kada se uveče šminkam, nekako, pošto mi je teži na predelu ispod očiju, ne koristim ga u toku dana, smatram da nema potrebe za tim, koristim ga uveče i kada se teže našminkam, tako da zaista posvetljuje predelu ispod očiju, fotografije su sjajne sa njim, tako da preporučila bih ga svakome za neke ili svečane prilike ili večernje varijante, znate već na što mislim, kada se drugačije i teže šminkamo, svakako bih preporučila da ga probate. Još jedna stvar o kojoj sam vam već pričala, međutim i dalje mi svi šaljete poruke i pitate šta mi je na ustama, šta mi je na ustama. Zaista već, evo ne znam koliko, duže sad već i od mjesec dana koristim MAC Sore olovku i MAC Please Me Carmine. Ove dve stvari kada pomešam, zaista nekako, da li možda na mojim usnama deluju drugačije, nisam sigurna. Meni ta boja mesa
predivno, predivno izgleda, zaista i na fotografijama i uživo. Nekako mi je svakodnevna, a i uveče mogu da je koristim, tako da mi je ovo konstantno u torbi. Gde god da krenem, ovo neka sigurna kombinacija, tako da definitivno probajte i javite utiske. I poslednja stvar u ovom videu bit će parfem. U pitanju je Yves Saint Laurent parfem koji se zove Mon Paris, na čijoj sam promociji bila pre, ne znam kad, u martu, nisam sigurna iskreno, mislim da imate sigurno i to u nekom od mojih vlogova. Kada smo ga pomirisali na promociji, nisam bila oduševljena zaista i kada sam ga dobila na poklon, mislila sam proslijedit ću ga nekome, zato što mi je bio previše sladak i nekako sada u trudnoći prosto drugačije osjećam mirise i nisam zaista bila, kako bih rekla, oduševljena. Međutim, otvorila sam ga, odlučila sam da ga ponovo pomirišem, nekako zaboravila sam na njega i na njegov miris i oduševila sam se. Ne znam što se dogodilo, da li su to hormoni ili šta je. Toliko mi je prolećno letnji, toliko osvežava nekako, jeste sladak, ali nije onako sladak da vam štipa oči. Jako je teško opisati parfeme, pogotovo svi smo po tom pitanju različiti, zaista mislim da treba uvek otići pomirisati i probati. Ovo je verzija mini neka, ima 30 ml. Zaista mi je predivan i već sam dobila par komplimenata na njegov račun kada sam ga stavila, tako da izgled dobro reaguje sa mojom kožom, jer smatram da zaista ja i drugarice nekada koristimo isti parfem, a potpuno drugačije se on osjeti na nama. Tako da ovo je pozitivno iznenađenje, budući da kažem mislila sam da će biti prosleđen i da prosto nije moja nota i nije, ali mi zaista odgovara odjedanput i jako mi se dopada, tako da koristim ga zadnjih 10 dana i htjela sam da vam ga spomenem, tako da pomirišite ga ako ste negde u prolazu, ako ga negde vidite u prolazu. Čini mi se da je to sve od favorita. Mislim da sam vam sve pokazala. Kako sam počela, mislila sam nemam nešto proizvoda, da će video trajati 3 minuta, ali vrlo verovatno traje 20. Nadam se da ću uspjeti da ga skratim u neko normalno vrijeme i da vam se dopao. Ukoliko imate neke iste favorite kao ja, pišite mi ili možda suprotno iskustvo sa istim. A mi se vidimo u nekom od narednih videa. Jeste da će to sad da bude malo ređe, ali nadam se da ćete imati razumevanja. Ljubim vas puno i družimo se. Ćao!